Ćao Marko. Ćao ljudi, dobrodošli. Hvala što si odvojio malo vremena za nas. Imamo nekoliko laganih pitanja za tebe, ako si spreman. Spreman sam naravno, upadajte. Od svih rutina koje obavljaš, koje rutine su ti najdraže? A najdraže rutine su mi kada provodim vreme sa svojom porodicom i kad radim na sebi. Misliš li da rutina može da postane ritual? A rutina može da postane ritual, pogotovo ako čovjek svakog dana radi na njoj. Koja je to ključna stvar koja pretvara rutinu u ritual? Ključna stvar koja pretvara rutinu u ritual je da čovjek ima volju za tako nešto i da svakog dana radi na tome da ta rutina postane ritual. Reci nam, u kojem vikend ritualu ti najviše uživaš? Vikend ritual u koji ja najviše uživam je da provodim vreme sa svojom porodicom, da nedelju rezervišemo samo za nas i da budemo među svojima, što se kaže. Pa Dragice, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Mi dobro, a vi? Odlično, hvala. Verujemo da ste vi slučajno postali zvezda interneta. Da, slučajno, sasvim slučajno. Ja sam izabrala moju decu, ja živim za decu i oni su moji ceo svet i tako sam postala ja zvezda pored deca. Kada si napravio svoj prvi video na Instagramu, da li to je bilo spontano ili slučajno također? Prvi video desio se spontano, slučajno i neisplanirano, a opet isplanirano, zato što se desio tokom noći i sutradan mi je samo sinula ideja i usnimili smo to jako brzo i ni svestan nisam šta sam napravio u tom trenutku. Koji je za tebe najlepši deo ovog posla? Najlepši deo ovog posla je to što vam ljudi prilaze na ulici, govore im da ste im ulepšali dan ili vas slučajno zagrle na pešačkom prelazu. Kada najčešće piješ cedevitu? Cedevitu, izvoli baka. Cedevitu najčešće pijem kada želim da se iskuliram od svega, kada želim da proslavim neke svoje mini uspehe i kada provodim vreme sa svojom porodicom. A kako ti cedevitu voliš? Koji je tvoj C ritual?